Zamolit ću režiju da krene jedan snimak. Ovo je nešto potpuno fascinantno. Još jednom hvala kolegama iz dokumentacije Radio Televizije ovdje. Nema komentar. Čekaj da čuju gledalci. Minja Subota. Minja Subota. Ovo je inače baš iz naše arhive, naš snimak. Televizija Novi Sad. Snežana Đurišić peva Biserove Letalnić. Evo kako zvuči. Uživamo, pazite. Milo moje, nikad više. Da, ovo sam, ovo retko radim. Hvala ti, Nataša, hvala ti. Ovo je baš iznenađenje, divno. Jel da jeste? Ovo je inače orkestar, više ne postoji. Ovo je plesni orkestar, evo ja gledam u kolege. Nema, da. Plesni orkestar, Televizije Novi Sad, nekadašnji Cicko. Tako? Da. I ovo je potpuno fantastično zvuče, evo Sneža se sve onako kaže. Ovo pokazuje, to je ovo dokazuje da je Sneža skromna, a ja sam rekao pravo istinu. Pa jesi. Hvala ti, Nataša. Jesi, stvarno.